Ja sam Saljnikov Andrej, beogradski MC, član nekoliko grupa. Pre svega predstavljam VTO, grupu Prašine, grupu Zvezdi Grajma i od skoro sam počeo radim i neke solo stvari. Što se tiče radova, u posljednje vreme najviše radim sa bendom Prašine. Izbacili smo prvu stvar, uskoro će izaći nove. Radi se na studiju, studio Štek uskoro se otvara, a i počeo se radim solo stvari u kooperaciji sa Gistrom, u Grime fazonu, uskoro će izaći kraći album. Sve ostalo je takođe u planu, ali kad izađe, izađe. Menadžer, brate. Ne, šalim se, pa PES, uvek jebi ga, postala je tradicija već, mada posljednjih par FIFA svi pričaju da je prevazišao PES, ali šta ja znam, nekako u društvu se uvijek igra PES, jebi ga, tu su klasične reprezentacije, tako da nije težak odgovor. Eto, jutros, na primjer, i sinoć sam ceo dan slušao house, mada u posljednje vreme nadoknađujem sve što sam ranije propustio po pitanju jazz muzike, tako da mogu kažem, drogiram se sa Milesom Davisom, sa Coltraneom i tako dalje. Recimo u posljednje vreme mi je najdraža pesma koju sam učestvovao, ona koju sam radio sa bendom Prašine. To je prvi singl naš, Duh paranoje. Šta ja znam, draga mi je zato što je najozbiljnija možda. Priča je najzrelija. Samo neka vozi me samo neka da mi da vidimo namo, eno me tamo, vamo samlo mazabo. Samo neka lagano klizi, samo neka ko trlja po kiši, samo neka piči, zora je ne rade kafići. Pričamo zici što smo snimali noćas, a sada gruva do kromrola kolima. A kršte je nova fabrika rebombica iz podzemlja. Stvar je opet polomila, u šteku nas gomila. Repuje noću do kasno, a sada idemo na has po nešto masno.